se stavi, prašić. Ne mogu se zat majki. A jesam ti ispoštovao za sve? Jesi, tuširaj se kako ti želiš, a kraljica se isto tušira. Ispoštovao sam te za sve i nisu fir. Nisu fir. Jes, kraljica. Kraljica se tušira. Ervin, gotovo je. Ako se okupaš s Mirjanom, a ja i ti smo završili, odmah da ti kažem. A nismo ni počeli. Niste ni počeli.